Program koji sledi sadrži plasiranje proizvoda. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Jadranka Jevtić, a vi gledate još jedno izdanje emisije Profil. Večera sa nama je gospodin Aleksandar Marković, član glavnog odbora Srpske napredne stranke, narodni poslanik. Dobroveče. Dobroveče, Jadranka, tebi i svim tvojim gledalcima. I hvala što si me pozvala u tvoju emisiju. Hvala vama što ste odvojili vreme. Rekla sam član glavnog odbora Srpske napredne stranke, neko kaže da je to najbitnije i najvažnije. Pa onda narodni poslanik, pa posle toga šta ste još? Pa složio bih se sa tim koji kaže da je to zaista najvažnije. Dakle, u ovom slučaju član glavnog odbora Srpske napredne stranke koje pripadam je svakako najvažnija moja funkcija, ali i narodni poslanik, naravno, i predsjednik odbora Narodne skupštine za odbranu i unutrašnje poslove. Možete li nešto malo više o toj poslednjoj funkciji? Pa, Skupština Srbije preko odbora, odnosno radnih tela, stalnih radnih tela u ovom slučaju, ostvaruje svoju kontrolnu i nadzornu funkciju, dakle preko odbora za odbranu i unutrašnje poslove, koji prati rad Ministarstva odbrane i Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, nekad, ne znam, možda postoji određen broj ljudi koji ne znaju to, nekad se taj odbor zvao Odbor za bezbednost. Pa je onda vremenom podeljeno, dakle, na Odbor za odbranu i unutrašnje poslove i Odbor za kontrolu službi bezbednosti. Dakle, Odbor za odbranu i unutrašnje poslove prati rad, kontroliše rad Ministarstva odbrane, Ministarstva unutrašnjih poslova, dakle, dva vrlo važna resora, a Odbor za kontrolu službi bezbednosti kontroliše rad, da kažem, bezbednostnih agencija, bezbednostno-informativne agencije, VOA, Vojno-obaveštajne agencije, i VBA, Vojno-bezbednostne agencije. Znači, zanimljiv posao. Mnogi kažu da ste se odlično snašli na toj funkciji. Pa, hvala ako tako mislim. Pa evo mi da krenemo. Biće dosta pitanja večeras, ali ono što je nezaobilazno, evo ovo borba protiv COVID-a, zdravlje je jako bitno za sve nas i za celokupno stanovništvo. Da li ste se vi vakcinisali? Nisam još. Prijavio sam se za kinesku vakcinu, dakle čekam da me pozovu i vrlo rado ću se odazvati tom apelu, ali iskoristio bih priliku da istaknem da je Srbija zaista pokazala ozbiljan i ogroman uspeh po tom pitanju. Dakle, sama činjenica da smo vodeća zemlja u Evropi, dakle, u bilo kom pogledu, a u ovom slučaju kada je reč o broju vakcinisanih, dakle, ako se ne varam, nemam neke konkretne podatke, ali mislim da je milion, ako ne i preko milion ljudi do sada vakcinisano, što je zaista jedan, čak možda, slobodno mogu reći, neočekivan rezultat kada je reč o vakcinaciji, i da smo apsolutni lider kako u regionu, evo sada vidimo vodeća zemlja i u Evropi po tom pitanju, ali i u svetu, ako se ne varam, mislim da smo 7. zemlja u svetu po broju vakcinisanih. Kažu vakcine kao da imamo švedski 100. Pa da, dakle, ne znam da li postoji još primjera da građani neke zemlje mogu da biraju. Dakle, ako se ne varam, naši građani mogu da biraju čak 4 vakcine. Dakle, ruska, kineska, tako, Pfizer, sada AstraZeneca. Dakle, i to pokazuje ozbiljnost države, to pokazuje, dakle, da je mudra, odgovorna i promišljena politika, dakle, naše rukovodstva, i tu mogu slobodno da pomenem Aleksandra Vučića kao, da kažem, nekoga koji je najzaslužniji upravo za ovakve rezultate kada je reč o vakcinaciji, dakle, zato što je mudrom i odgovornom, promišljenom politikom doveo Srbiju u ovu situaciju u kojoj se danas nalazi, a to je da smo lider apsolutni po broju vakcinisanih ljudi. Isto tako bih napravio paralelu kada je počelo, da kažem, kada se zadesila ova pošast vezana za koronavirus, pa ako se sećate, da je promptnom, hitrom i da kažem pravovremenom reakcijom
svojevremeno uspeo i da nabavi respiratore, jel tako, i medicinsku opremu. Dobro su, znači, bili organizovani, ceo državni vrh. Ja mislim da je to čak i skromna ocena. Ja mislim da su odlično bili organizovani. Dakle, naravno, tu se treba zahvaliti i našim lekarima, dakle, i ljudima iz kriznog štaba, medicinskom osoblju. Naravno, na njima je velik teret, ogroman uspeh su pokazali, ogromnu žrtvu su podneli. Ali ovde ističem zaslugu Aleksandra Vučića zato što je on taj čijom sposobnošću smo uspeli da ostvarimo ove rezultate. Ja ne mogu da zamislim situaciju da, na primjer, da su na vlasti bili neki drugi. Kako bi se oni poneli prema ovom pitanju, prema ovom problemu i kakvi bi onda rezultati Srbije... Eto, neki hoće da biraju, kažu, hoće nemačku vakcinu, neće da se vakcinišu. Kako komentarišete za ovo što se desilo pre neki dan, da su rekli da za revakcinu da su bili zatvorene prostorije na sajmu? Mislite na lažnu vest koju je jedna televizija objavila, dakle i portali koji su bliski toj... A zašto se to radi? Ko to radi? Jadranka, vi dobro znate da kada ne postoje argumenti u nekoj političkoj borbi, onda politički protivnici, a namerno naglašavam politički protivnici, dakle ne kažem neprijatelji, već protivnici ovog puta oličeni u nekim medijima, u nedostatku argumenta, u nedostatku realne kritike, kada su svesni da ne mogu da ospore da je Srbija lider u Evropi po pitanju vakcinacije, da ne mogu da ospore rezultate ove vlade čiju okosnicu čini Srpska napredna stranka, na čijem čelu je Aleksandar Vučić, onda pribegavaju lažnim vestima. Aleksandre, kakvi su to, da vas pitam, kakvi su to onda poeni i kakvu to oni politiku vode kada, eto, mešaju zdravlje i stanovništva i daju lažne vesti za vakcine i svašta je to bilo. Zato sam i rekao da je u pitanju skandal, dakle skandal prve vrste, da vi izmislite takvu jednu izmišljotinu ili laž. Dakle, da bez imalo skrupula objavite kako su zatvorena vrata bili, da li Bell Expo centar je u pitanju, ako se ne varam. Dakle, ja sam zadovoljan zbog, da kažem, hitre reakcije predsjednice vlade Ane Brnabić, koja je, dakle, ogolila tu celu stvar, koja je izašla pravovremeno sa informacijom da je u pitanju laž. I sad, pazite, nakon takve laži, nema izvinjenja. Nema reakcije neke normalne koja bi glasila ljudi, imali smo pogrešnu informaciju, izvinite zbog toga, nego ide nastava kampanje kako mi sada napadamo N1, kako mi njih ugnjetavamo ili ne znam šta radimo. Dakle, potpuna zamena teza je u pitanju. Dakle, ljudi izmisle nešto, apsolutno izmisle, objave lažnu vest kako su zatvorena vrata. U pitanju je bio pogrešan datum. Dakle, ljudi su dobili pozive za određeni dan. Naravno da dan pre toga niti je bila najavljena vakcinacija, niti je bila organizovana bilo kakav događaj te vrste. Dakle, i naravno su zatvorena vrata. Aleksandar, da li se sećate u jednom periodu isto tako bilo da su također govorili da nemamo dovoljno medicinske opreme po bolnicama? Naravno, pa oni svih ovih godinu dana koliko se borimo sa COVID-om isključivo, jedino i samo vode političku kampanju protiv Aleksandra Vučića. A zašto oni ne iznesu svoj program? Zato što ga nemaju. Zato što ga nemaju. Znači, ideja je samo da se negativno priča o predsjedniku. Ideja je samo napasti po svaku cenu, na svakom mestu i po bilo kojoj temi Aleksandra Vučića. A ko će onda da glasa za njih? Ako nemaju plan, ako nemaju program? Evo, ja mogu da vam Jadranka postavim kontrapitanje. A na kojim izborima? Ili kako uopšte da dođemo? Pa ne znam, ja nisam siguran. Nakon prošlih izbora o koje su odlučili da bojkotuju, ja više ništa nisam siguran. Dakle, i oni se verovatno pitaju, a ko će to da glasa za nas? Kada ne nudimo nikakav program, nikakvu ideju, nikakvu politiku. Nemamo ništa. Imamo samo mržnju prema Aleksandru Vučiću. I onda kada dođu izbori, i to redovni izbori, prošle godine su bili održani redovni izbori, bilo je, hoće da izađu, pa neće da izađu. Pa odlučili su da ne izađu, zato što su bili svesni da ih na izborima čeka debakl. Dakle, jer narodu nisu ponudili nikakav program, nikakvu politiku i nikakvu ideju. Imaju jedino, isključivo i samo mržnju, golu mržnju prema Aleksandru Vučiću i zato se i bave time čime se bave. Dakle, pokušavaju da tim nekim lažima, izmišljotinama naruše rejting. Do sad je to išlo bezuspešno. I ako smem, još samo jedan minut na ovoj temi. Znate, ja često kažem, nije problem da opozicija bude opozicija vlasti. Dakle, opozicija treba da bude opozicija vlasti. Treba da kritikuje vlast. Treba da napada vlast. To je negdje normalno. To je negdje i prirodno. Ali opozicija se u našoj zemlji ponaša, taj deo opozicije, dakle, da budem potpuno, da kažem,
da ograničim da je u pitanju Đilasov deo opozicije. Dakle, deo opozicije koji kontroliše Dragan Đilas. Taj deo opozicije se ponaša kao opozicija državi, opozicija narodu. I to je ono što ne valja. Napadajte vi nas, nemamo nikakav problem s tim. Kritikujte nas, radite šta god hoćete i onako nas napadaju na svakom koraku. Ali prestanite da budete opozicija državi i građanima, dakle. A je li to opozicija ili bivši režim? Bivši režim, naravno, oličen u Draganu Đilasu koji kontroliše taj deo. Da li opozicija postoji u Srbiji? Naravno da postoji. Koja je opozicija? Pa, znate šta, kada pogledamo sastav parlamenta, koji nije možda merodavan u tom smislu, jer su mnoge stranke ostale ispod cenzusa, dakle, koji smo mi kao Srpska napredna stranka smanjili i sebi napravili direktnu političku štetu, jer da nismo smanjili cenzus, mi bi imali još više poslanika. Smanjili smo cenzus, međutim, neke stranke nisu, odnosno većina stranaka nije uspela da preskoči ni taj smanjeni cenzus, ali svakako blizu cenzusa, sećate se, bili su i onaj pokret obnove Kraljevine Srbije, oni su bili baš blizu cenzusa, mislim da je falilo 0,5% ili tako nešto. Srpska radikalna stranka je bila blizu cenzusa, nije uspela da pređe, ali bila je blizu. Mislim da je DSS, Demokratska stranka Srbije, isto bio relativno blizu cenzusa. Pokret Saše Radulovića, Dosta je bilo, je bio blizu cenzusa, dakle nisu uspeli da ga pređu, ali su barem učestvovali. Kandidovali su neku ideju, kandidovali su neki program, izašli su na te izbore. Postoji jedan deo koji kontroliše Dragan Đilas, a ti ljudi su očigledno uplašeni, odnosno svesni svog slabog rejtinga, odlučili, ajde da se mi sakrijemo iza ideje bojkota izbora, reći ćemo kako nema uslova, reći ćemo kako nemamo ne znam ni ja šta, i nisu se ni kandidovali. Vi ste doneli neke papire, nešto da nam pokažete, to ste mi rekli pred ovu emisiju. Ja kod sebe imam nekoliko fotografija i one predstavljaju možda i najbolji dokaz kakvim se lažima i zamenom teza bave upravo ti iz tog Đilasovog dela opozicije. A zašto sam ovo poneo i zašto želim da vam pokažem ove fotografije? Vodi se jedna histerija zadnjih nekoliko dana i siguran sam, Jadranka, da ste i vi to primetili, dakle, na spektakularnu akciju države, nadležnih organa, koja je uhapsila ozbiljnu, možda i najorganizovaniju kriminalnu grupu u Srbiji. Time je poslala jasne poruke da nema nedodirljivih, da nema zaštićenih, da nema povlašćenih i još važniju poruku, a to je da niko nije iznad države. Da će država uvek pokazati snagu i naći dodatnu, dakle, i snagu i sposobnost da se obračuna. Sad pričamo o borbi protiv mafije. Pričamo, o borbi protiv mafije i kriminala. Država je jasno demonstrirala svoju rešenost da vodi bespoštednu i beskompromisnu borbu protiv mafije, koju je Aleksandar Vučić i obećao kada se obratio javnosti uoči formiranja ove vlade. Dakle, na temi sam. Šta dobijamo od tog dela opozicije? Šta dobijamo? Dobijamo napade kako to zapravo nije tako, kako, ne znam, neki iz vlasti sarađuju, ne sarađuju, imaju veze. Pa sarađivo neki političar sa tom kriminalnom grupom? Da li je umešan političar? Kao prvo, istraga je u toku, je li tako? Dobro, da. I treba da imamo to na umu. Ali kada se spomene povezanost političara sa kriminalcima, ja ne mogu, a da u tom slučaju ne pokažem ove fotografije koje sam imao. Ovo je Dragan Đilas, je li tako? I ovo pored njega je njegov tadašnji šurak, Dabović. Dobro. Tadašnji šurak. Ko je on? Dakle, on je čovek koji je uhapšen, ali i osuđen zbog ogromne količine droge. Pravosnažno osuđen. Dakle, oni su zajedno na fotografiji. Ima mnogo takvih fotografija. Dakle, ne pričamo o nikakvim insinuacijama ili indicijama, ne, čovjek je uhapšen, osuđen zbog droge. Evo ga, opet Dragan Đilas, na slici sa poznatim kriminalcem. Dakle, sa čovjekom koji je član nekadašnjeg zemunskog klana. Dakle, Vlada Japanac. Nasmejani. Lepo društvo. Sad, on se vadio kako su se oni valjda slučajno sreli na ulici, pa ovaj ga zamolio da naprave selfie i tako dalje. A kako tolike slučajnosti? Otkud tolike slučajnosti? Evo je jedna slika, je li tako? Evo je druga slika, pa sve i da je slučajnost.
Pa da li ti Imamo mafijaši treću finansiraju sliku, bivši opet Dragan režim? Đilas, Da jel li tako? mislite da ti mafijaši finansiraju bivši režim? Pa ja postavljam ta pitanja. Ja sam ta pitanja postavio u Skupštini. I šta kažu? Pa nikada nismo dobili odgovore. Ne, Vam neće kažem, da kažu, nikada nismo da. dobili odgovore. I za Boška Obradovića, onog nesretnog, i njega sam mnogo puta pitao da li je taj izvesni Tocilo, ne znam mu ime i prezime, nadimak mu je Tocilo, isto čovjek dobro poznat, da kažem, policijskim i nadležnim organima u vezi droge, jel tako, u vezi da li heroina ili kokaina. U svakom slučaju, da li je on kum sa Boškom Obradovićem? Ja sam postavio to pitanje, ja ne tvrdim. I da li je učestvovao u finansiranju Dveri, njegovih stranačkih akcija, organizacije, stranke i tako dalje. Nikada nismo dobili dvosmislen odgovor. Pitaću vas posle za gospodina Obradovića. Samo šta je ovde sad? da još jednu stvar istaknemo, za slučaj da se nastavi kampanja kako je ova slika slučajno nastala, Dobro. onda imamo sljedeću sliku. Ovo je osnivanje Đilasovog odbora, Đilasove stranke u Kuršumliji. I evo pored njega, evo ovde, pored njega, osoba koja je lokalni diler. Lokalni kuršumlijski diler i svi to znaju. I ove slike su dostupne u sredstvima javnog informisanja. Pa imamo onda Mariniku Tepić. Ona je inače potpredsjednica Đilasove stranke. I ona je ovde sa izvesnim Novakom Filipovićem, od koga je čak i tražila po nekim svedočenjima da, naravno, sve dileri neki. I ovo nisu nikakve, da kažem, nije ovo nikakva ekskluziva. Nisam ja vama sada pokazao informacije koje prvi put izlaze u javnost. Bilo je ove slike i ove informacije su poznate javnosti. Dakle, svi mediji bruje o tome, svi su ovo i objavili. A navodno je po izjavi ta Marinika Tepić čak tražila od ovog čoveka da ukloni lokalnog novinara koji nije po volji Mariniki Tepić. A da vas pitam, vi ste izjavili takođe da se gospodin Đilas krije iza gospođe Tepić i da tako hoće da pridobije birače. Pa kako to može to da pridobije iza nje? Đilas je svestan da njegov rejting nije, da kažem, dobar. Da mu većina građana ne veruje, da većina građana nema dobro mišljenje o njemu i zato na sve načine pokušava da pronađe pogodnu ličnost koju bi mogao da kandiduje, a da se zapravo on sakrije iza te ličnosti. Da li mu je Marinika Tepić izbor ili ne, to će u krajnjem slučaju on reći. Vidjet ćemo u krajnjem slučaju kada se izbori budu približili. Da li se plašite za predsjednika? Za ovo što se dešavalo, prisluškivanje i ovo da vam kažem, mafije? Nikom nije... Kažu, snajperi bio iz Crne Gore. Da li je mafija iz Crne Gore upletena u sve ovo? Neki kažu, gospodin Đukanović, ako mogu da kažem gospodin, hoće, kaže, da izvrši atentat na... Mislite na Mila Đukanovića? Da, na Mila Đukanovića, da. Da li je to istina? Nikom nije... Da li vi mislite da je to istina? Nikom nije lako i nikom nije svejedno kada dobije informacije, kada postoje jasne indicije o takvom nekom raspletu, kada postoje i opravdani razlozi za strah ili zabrinutost, da kažem, te vrste, kada je reč o bezbednosti predsjednika Republike i nekih ministara i, da kažem, važnih državnih funkcionera koji učestvuju u tome, niko od nas, da kažem, ne može olako da shvati jednu pretnju, pogotovo kada postoje, da kažem, opravdani razlozi za zabrinutost. A da li mislite da će uslediti osveta ako je država udarila udarac mafiji? Ja sam siguran da će dobrom koordinacijom, dakle dobrom saradnjom između različitih nadležnih državnih organa te vrste, dakle pričamo o bezbednosti, pričamo o odbrani, pričamo o Ministarstvu unutrašnjih poslova i ostalim, da kažem, državnim organima, dobrom saradnjom, dobrom koordinacijom, da ćemo uspeti da odgovorimo na svaki bezbednostni rizik, na svaku pretnju ove vrste i da sačuvamo bezbednost predsjednika države. Po vašoj proceni, kad mislite da će da izađe u javnost ko je prisluškivao predsjednika? Pa... Vremenski period, otprilike za 3 meseca, 6 meseci, godinu dana. I članovi odbora koji ja vodim, dakle odbora za odbranu i unutrašnje poslove, su zadovoljni hitrom i pravovremenom reakcijom resornog ministra, gospodina Aleksandra Vulina, koji je na našu jednu inicijativu promptno reagovao i istog dana na sednici Skupštine Srbije u plenumu pružio sve relevantne
informacije o tom slučaju, ali opet kažem, treba imati u vidu da je istraga u toku, da su određeni postupci u toku, da su neki pretkrivični postupci u toku i čim se završi to, očekujemo izveštaj. Opozicija, odnosno opozicija i bivši režim pričaju da je predsjednika neko prisluškivao u okviru Srpske napredne stranke. Da li vi verujete u to? Pa, znate šta, moje lično mišljenje nije relevantno u tom smislu, ali kažem... A šta će biti, na primjer, ako je neko iz SNS-a? Lično bih bio veoma razočaran. Nadam se da neće biti tako. Dobro. U Skupštini, kad ste spomenuli gospodina Boška Obradovića, on je pravio razne incidente. Mi se sećamo kad je napao, provocirao stvari vas i gospodina Martinovića. To i dalje nastavlja da radi. Da, ali sada van Skupštine. Van Skupštine, da. Pa, ako se sećate, Jadranka, cijel njegov mandat narodnog poslanika u prošlom sazivu je zapravo bio pokušaj da se skrene pažnje na sebe i na vrlo jedan ružan i neprikladan način, dakle, s obzirom da je ipak reč o narodnom poslaniku, izazivanje različitih... On mnogo voli medije, on želi medije, ja ne znam šta je. Kažem, pokušavao je da skrene pažnju na sebe, ali na jedan vrlo ružan način, a cilj je bio da se izazove incident. Po svaku cenu incident. Da li verbalni, da li fizički, nije bežao ni od fizičkog... Čisto da bude medijski prisutan po nečemu. Incidenta, ali je to bilo na jedan zaista neprikladan način rađeno, ako se sećate njegovog napada i na Maju Gojković kao ženu, kao predsjednicu parlamenta tada, pa je Maja imala i masnice kada je došlo do tog incidenta. Sjetite se da je napao na sednici administrativnog odbora Narodne skupštine predsjednika tadašnjeg Aleksandra Martinovića, dakle onim mišem. Znači on napada i muškarci i žene, to se ne znam. Nemam toliki problem kada napada muškarce, imam veći problem kada napada žene. Sjetite se da je napadao novinarke televizije Pink, dakle Gordanu Uzelac, Maru Dragović, kada su pravili, ispred zgrade Pinka, kada su pravili onaj protest. Sjetite se da je napao i članicu Republičke izborne komisije u izbornoj noći 2016. godine. Dakle, on nema taj problem. Dakle, čak mi se čini da češće napada žena nego muškarce. A vidite, nekima se on sviđa, mislim, u ženskom delu stanovništva iz Demokratske stranke. Čula sam priče, pre bilo, kažu, Čedo ženi me, a sad je bilo Boško razvedi me. Da li moguće? Pa eto, verujte mi. Kažite mi, da li ste zadovoljni po pitanju 100 dana rada vlade? Da. Ovi rezultati koji su nesumnjivi i koje niko ni ne pokušava da ospori. Pritom ne mislim samo na rezultate kada govorimo o vakcinaciji i generalno borbe protiv koronavirusa. Dakle, i izgradnja 2 COVID bolnice. Ja ne znam da li postoji jedna zemlja na svetu. Jako brzo se to izgradilo. Ali ne, evo ja sam vas pitam. Da li znate još jedan slučaj u svetu? Možda Kina, ograđujem se, možda Kina. Ali osim Kine, ja ne znam ni jednu zemlju koja je izgradila 2 COVID bolnice u tako kratkom roku. Dakle, i sada kažem da ne ostane samo sve na borbi protiv koronavirusa. Dakle, hajde da vidimo i šta je sa ekonomijom, šta je sa privredom, šta je sa rastom BDP-a, šta je sa povećanjem plata, povećanjem penzija, dakle šta je sa rastom životnog standarda naših građana. Kaže, izjavili ste veće budžetske izdvajanje za Ministarstvo odbrane i vladu Srbije daju rezultate. Na koje rezultate ste mislili? Pa tu ima više nivoa. I to je jedna vrlo, vrlo značajna tema. Dakle, tu ima više nivoa. Prvi nivo i razlog zašto sam dao tu izjavu je, da kažem, izveštaj, odnosno informacija koju je objavio Global Firepower. Ako znate, to je američki vojni sajt, dakle, organizacija na čijem sajtu se rangira top lista, da kažem, zemalja po, da kažem, sposobnosti i moći njihove vojske. Dakle, mi smo danas apsolutno, i to ne kažemo mi, to ne kaže niko iz vlasti, to ne kaže niko iz države, to ne kaže niko iz Srpske napredne stranke. Američki vojni sajt, Global Firepower. Dakle, ako želite da prevedem na srpski, mada mislim da nema potrebe, ali globalna vatrena moć, ili tako, vojna moć, kaže da smo mi 61. u svetu. I to je ozbiljan skok, a mi inače iz godine u godinu beležimo ozbiljne skokove na toj listi. Dakle, nekad davno smo bili, ko zna gde, ako smo uopšte i bili na toj listi, danas smo eto 61. Ali ono što je bitnije, kada je reč o regionu jugoistočne Evrope, Zapadnog Balkana ili kako već da ga zovemo, tu smo apsolutno i neprikosnoveno prvi. Dakle, mnogo iza nas su sve ostale zemlje.
To je bio jedan od razloga zašto sam dao izjavu da su veće budžetska izdvajanja za Vojsku Srbije daje rezultate. Međutim, ajde da se ne zadržimo samo na tom delu. Dakle, naravno, da, treba nam savremena vojska, treba nam dobro opremljena vojska, što i činimo, dakle, i ta veća izdvajanja se odnose i na to, ali hajde da uzmemo u obzir i popravljanje, da kažem, materijalnog položaja vojnika, pripadnika Vojske Srbije. Dakle, kakav je danas, a kakav je bio pre? Neuporedivo bolji je danas. Zašto to kažem? Zahvaljujući inicijativi i predsjednika Republike Aleksandra Vučića ili resornog ministra gospodina Stefanovića, došlo je do vanrednog povećanja primanja za pripadnike Vojske Srbije. I sada želim ovdje da naglasim da su u pitanju pripadnici Vojske Srbije koji su do sada imali najniža primanja. Dakle, ne oficiri, već profesionalni vojnici po ugovoru. Dakle, što znači najniža primanja? 35.000 dinara? Ne znam tačno koliko, mislim da su bili na oko 40.000 dinara do ovog povećanja. Dakle, ali želim da imate u vidu i vi i gledalci da je ove godine inače došlo do povećanja 5% za sav javni sektor, je tako? Ali odvojeno od tog povećanja, dakle, za pripadnike Vojske Srbije i to za podoficire, profesionalne vojnike po ugovoru, dakle razvodnici, desetari, mlađi vodnici, dakle ta kategorija vojnika je dobila vanredno povećanje od 10%. I ovih 5% koji su redovno dobili. I kako budemo nastavili sa privrednim rastom, sa ekonomskim rastom i razvojem naše zemlje, dakle sa rastom PDV-a, tako će se ta ulaganja i nastaviti i povećavati. Dakle, tako da će, da kažem, izdvajanja za vojsku pratiti redovan rast zemlje u tom smislu. Dakle, i ima još jedan nivo koji zaista treba pomenuti, a to je da kažem, jaka i snažna vojska čine jakom i snažnom državu. I u tom smislu mi smo kao Srbija neprikosnoveni lider u regionu, ali ono što je važnije, faktor mira i stabilnosti. I ispred svega želimo da sačuvamo upravo mir i stabilnost. Dakle, i zato jačamo našu vojsku. I zato snažimo naše odbrambene kapacitete. Da li ste zadovoljni novim ministrom odbrane? Jesam, naravno, da. Ali, kažem, jačanjem naše vojske i snaženjem naše odbrambene, da kažem, sposobnosti, direktno čuvamo i mir i stabilnost. Neki kažu, evo, oni se naoružavaju, hoće nove rat. Ne, hoćemo jaku i snažnu vojsku, baš zato što nećemo nove ratove. Vojni rok hoće opet biti. Šta mislite o tome? To je, da kažem, ozbiljno i kompleksno pitanje. Da li vi mislite da treba opet da se uvede vojni rok? Barem 6 meseci. Barem dečaci od 19 godina da ne idu po žurkama za vreme korone, nego da znaju, eto, najosnovnije stvari. Kako staviti metak u cev, kako očistiti pušku, kako je to ustajati u 4 ujutru. Ja sam služio vojsku. Zato vas i pitam. I ako mene lično pitate, ja sam apsolutno za i što sutra nas, ne daj Bože, neko napadni, ko će nas da brani? To je jedan od argumenta, to je jedan od razloga, upravo ste to lepo naveli i ja delim vaše mišljenje u tom smislu. Ali ovde ne mogu, a da ne pohvalim opet resornog ministra, dakle gospodina Stefanovića, jer je u nekoliko navrata istakao ono što je meni najvažnije u ovom smislu, a to je vrlo je ozbiljna i kompleksna odluka, dakle, i vrlo je ozbiljna i kompleksna stvar. Ne možemo preko kolena i ne možemo brzopleto da donesemo tako važnu odluku. Da li mogu samo da se na obuku 2-3 meseca da mislim da će do kraja godine biti donešena takva odluka, ali pre toga otpočeta je, da kažem, neka vrsta javne rasprave. Dakle, ministar je pokrenuo jedan društveni dijalog u zemlji kada je reč o toj temi i ono što je najvažnije, dakle, relevantne organizacije i institucije će dati svoje mišljenje, dakle, o tome. I ovde treba isključivo konsultovati struku i pustiti da struka da konačnu reč. Dakle, ne slušati razne nevladine organizacije ili ne znam ni ja koga ili propale te opozicionare o kojima smo pričali i ja ne mogu, sada kada smo počeli ovu temu, ne mogu da se ne osvrnem i na histeriju koja se vodi protiv ove ideje. Zašto? Dakle, ne znam da ste primetili, ali neke televizije, jednom smo i pominjali od tih medija, vode izuzetno negativnu kampanju. Do duše, oni vode negativnu kampanju protiv svega što je dobro. Dakle, oni vode negativnu kampanju protiv apsolutno svega, bez obzira na to da li je to dobro za građane, da li je to nešto što je patriotski, da li je to nešto što čuva nacionalne interese. Što se sad bune za taj vojni rok? Šta im sad to ne valja? Zato što oni politiku doživljavaju na način što gore Srbiji, to bolje njima. I
to im je ideja vodilja, nastupaju sa tih pozicija i spremni su da napadnu apsolutno svaku odluku ukoliko to dolazi od Aleksandra Vučića. Dakle, i onda oni ne gledaju uopšte da li je to dobro za građane ili nije dobro za građane. Koji razlog kažu, ne želimo to, bolje novac u neka druga sredstva? Nisu dali nijedan argument, ali su kritikovali. I nastavljaju sa tim kritikama, ima tu i nekih nevladinih organizacija, dakle, ali, kako da vam kažem, Srbija danas, dakle, nije ona ista Srbija iz prošlosti koja su, da kažem, upravljali i Đilas, i Tadić, i Ponoš, i Jeremić, i Borko Stefanović i ostali, koji su uništavali vojsku, devastirali vojsku na svakom koraku. Dakle, da li po nalogu nečijem, da li ne želim uopšte da ulazim u to. Vi ste godinu dana služili vojni rok. 9 meseci. I ništa vam nije falilo? 9 meseci i ništa mi nije falilo. Apsolutno mi ništa nije falilo. Koji ste čin bili? Ja sam služio vojsku u Mornarici. To je jako lepo. Pa, sada kada se setim, prošlo je već dosta godina od tada, ali kada se setim se samo lepih uspomena. Ako mi je nešto u tom trenutku i bilo teško ili da kažem, problematično, to je odavno zaboravljeno. Ali, a kad će da se glasa za taj predlog za vojni rok? To ne zanima. Ja očekujem da ćemo do kraja godine, čak na jesen, da će nadležni državni organi, dakle, ovdje treba uzeti u obzir da je Generalštab to je ključna institucija koja će izaći sa konkretnim viđenjem te stvari, sa konkretnim predlogom i tu naravno ima mnogo potpitanja, da li da vojni rok bude 4 meseca ili 9 meseci ili 6 meseci, da li da bude ovako ili onako, tu ima, zato kažem, ovo je vrlo kompleksna stvar, treba je vrlo pažljivo razmotriti i svaki njen segment. I ono što još moram da kažem, jedan od predloga je i da ti budući vojnici, budući regruti i budući vojnici budu i plaćeni na neki način, da imaju naknadu za svoj odlazak. Dakle, ja kada sam bio vojnik, ja se i ne sjećam, to je bilo nešto minorno. A što da im plaćaju? Konkretno su u pitanju cifre od 20 do 30.000 dinara na mesečnom nivou. Dakle, ko hoće da ide u vojsku, dobije taj novac na mesečnom nivou? Da. Mislim, ta plata vojnička je postojala i ranije, samo što je ranije bila minorna, potpuna. Dakle, ja ne mogu da se setim sada na ličnom primjeru koliko je iznosila, ali znam da je to bio jedan iznos za koji realno nisi mogao skoro pa ništa. Čekajte, to govorite za zapošljenje u vojsci ili govorite za vojni rok? O vraćanju redovnog vojnog roka ukoliko se vrati. Ukoliko se vrati, postoji predlog da to bude plaćeno. Pa, bilo je, kažem, formalno je bilo plaćeno i ranije. Uvek je vojnik imao tu kao neku vojničku platu. Samo što je tad bila, kažem, jedna minorna svota za koju nisi mogao ništa kupiš. Ovdje su predlozi od 20 do 30.000 dinara. Što direktno onda, da kažem, ruši taj poluargument da će ti ljudi zapravo gubiti vreme, a neće ga gubiti, ali, kažem, pitali ste me za lično mišljenje o tom predlogu i ja lično jesam za to. Dakle, ali će naravno nadležni organi uz konsultaciju svih relevantnih stručnih institucija izaći sa konkretnim predlogom u tom smislu. Dobro, evo pitala sam za vojni rok, ja moram da vas pitam za školske uniforme. Da li ste, na primjer, i za to? To je isto bio predlog, ali neke škole su to uradile, neke nisu, da li nedostaje budžet? Vaše mišljenje o tome? Mislim da nisam dovoljno kompetentan kada je reč o školskim uniformama da dajem svoje... Mogu da vam dam... Ali iskreno, evo kao čovek vas pitam, da li ste vi za to da se deca ne razlikuju? Oni koji nemaju... U tom smislu, mogao bih da kažem da lično mi je negde bliska ta ideja. Dakle, da se smanje te na neki način i socijalne razlike, jer tako da ne postoje razlike. Sve je to meni negde blisko, znači nije sporno. Ali prvenstveno bih želeo struku da čujem. Dakle, šta Ministarstvo prosvete misli o tome? Kakav je njihov... Pa ja očekujem da će i to doći na dnevni red, dakle, možda već u ovom mandatu. Kao narodni poslanik, da li vam nedostaje gospođa Maja Gojković, pošto ste spomenuli u jednom kontekstu? Kako saradnju imate sa gospodinom Dačićem? Pa imamo korektnu saradnju, iskreno da budem. Dakle, ne bih imao sada ništa... Da li se nešto promenilo od kada je gospodin Dačić seo tu? Gde jeste? Vrlo korektno obavlja svoju, da kažem, funkciju predsjednika Skupštine. Mislim da to... Veliko iznenađenje je bilo za njega. Pa dobro, on je iskusan... Za građane. Iskusan političar, obavljao je već razne državne funkcije i nisam ni očekivao
da kažem, neki problem u tom smislu, a kada ste me pitali da li nedostaje Maja Gojković, mislim da je Maja Gojković preuzela jednu ozbiljnu i odgovornu, da kažem, dužnost ministra kulture. Mislim da će dati značajan doprinos kulturi, mislim da će ostaviti za sebe značajne rezultate u tom smislu i negde mi je drago da jedna, da kažem, politički istaknuta figura kakva je Maja Gojković bude na čelu jednog ministarstva koji, ako pogledamo u prošlost, do sada nije imao tako istaknute političke ličnosti na svom čelu. Dakle, tako da je možda ovo i poruka da će se još više ulagati u kulturu, da će se sa više pažnje posvećivati, dakle, svim problemima kada rečemo o kulturi i informisanju. U poslaničke klupe su došli mlađi. Da li ste zadovoljni kao kolega, kao stranački kolega njima? Da, zadovoljan sam i moram da kažem da sam sa posebnom pažnjom pratio rad i izlaganja mojih, da kažem, novih kolega, je li tako? Ima ih dosta. Ne bih umeo da vam dam tačnu sada cifru koliko je novih kolega koji su prvi put poslanici, ali ima ih dosta i ogromna, da kažem, većina je ispunila očekivanja. Dakle, ovo je moj lični sud, možda sam malo pristrasan ili subjektivan, jer ja sam uvijek na strani mladosti. Dakle, i uvijek sam prvi za to da se mladima pruži šansa, ali moram da kažem da je moj lični utisak da su ispunili očekivanja, neki u većoj meri, neki u manjoj, ali, znate šta, uvijek treba imati u vidu i da poslanička dužnost, poslanička funkcija nije samo rad u plenarnoj sali, je li tako? Dakle, govor i tako dalje. Dakle, ima tu još sijaset. Mnogo toga da se radi pre nego što se uđe u nešto što se ne vidi golim okom. Dakle, i sednice odbora, i radna tela, svašta tu nešto postoji što se možda ne vidi u onom direktnom prenosu. Dakle, ali kada je reč o njihovom nastupu, zaista sam zadovoljan i čak su se tu, da kažem, već iskristalisala neka imena za jedan vrlo kratak rok. Koliko traje ovo? 4 meseca traje ovaj saziv. Ja moram da vas pitam, da li su cene tamo u restoranu i dalje ostale iste? Ja sad rizikujem, Jadranka, da mi ne poverujete na ono što ću reći, ali... Evo, slušam. Ali od kako je, da kažem, COVID na snazi... Niko više ne pije, ne jede. Mislim da nisam ni ušao dole u restoran, tako da... Znam da je bilo neke polemike u javnosti, ali mislim da je to potpuno jedna veštački nametnuta tema, dakle, i da je bespredmetna. Dobro, vi vodite računa o ishrani, hvala. To znam. Ja moram da iskoristim priliku da vas pitam vaše mišljenje o bivšem Zaštitniku građana i o ovom sadašnjem. Da, postoji velika razlika. Pa da, recite nam. Ako bih mogao, a da ne budem pretenciozan, citirao bih, iako će to možda da zvuči nadmeno, citirao bih samog sebe na sednici na kojoj je donošena odluka o izboru novog Zaštitnika građana i u tom govoru ja sam mu vrlo jasnu i kratku poruku rekao, a to je da je u njegovom radu potrebno samo da se pridržava zakona i da zapravo radi sve ono što nije radio bivši Zaštitnik građana, dakle govorimo o Jankoviću, i da ne radi sve ono što je radio bivši Zaštitnik građana i da je to recept za uspeh. Znači sve suprotno? Sve suprotno. Jer ako se sjećate, taj čovjek se više bavio dnevnom politikom nego što se bavio svojim poslom. A ova afera Vladika i ova glumica Katarina Radivojević, vaše mišljenje o istom? Znam da ste davali izjave razne vezano za tu aferu. Nemam dovoljno podataka zaista o tome. Pa Vladika čas kaže, prvo je bilo da će onda se nešto kandiduje, da je to kandidat opozicije, a onda izjavio pre neki dan da on ne namerava da bude političar. Imam svoje mišljenje o Vladici, Koje vam je mišljenje? Ali nemam dovoljno informacija kada je reč o onoj aferi koju ste pomenuli. Dakle, uz svo moguće poštovanje, ja sam u nekoliko, da kažem, prilika primetio da se Vladika Grigorije više bavi dnevnom politikom i napadima na državno rukovodstvo, na Aleksandra Vučića, nego što se bavi svojim crkvenim pitanjima. I mislim da bi bilo fer i korektno da odagna sva ta pitanja, dakle, da li će se kandidovati, da li će biti kandidat opozicije. Znate šta, ne može onda posmatra sa strane i da kaže kako to njega ne dotiče, a onda da se žali zašto određeni mediji pišu o njemu i tako dalje. Dakle,
izjasni se, odredi se. Jesi li kandidat opozicije na izborima, jesi li kandidat Đilasove te grupacije ili nisi. Ništa više. Približavamo se još malo kraja današnje emisije, moram još nekoliko pitanja da vam postavim. Kad pre? Koji su, eto, koji su vaši lični planovi i poslovni planovi za naredni period? Evo, poslovni. Da li se Srpska napredna stranka počinje se sprema za predstojeće izbore? Da, svakako. Dakle, onog trenutka kada se završi jedan izborni turnus, Srpska napredna stranka kao najorganizovanija politička snaga u zemlji, već istog dana, iste noći kada proslavimo, a da kažem, do sada smo bili uglavnom u prilici da proslavimo izborni rezultat, mi se od sutra dan već pripremamo za nove izbore. I mislim da bi tako trebala da funkcioniše i da deluje svaka ozbiljna politička organizacija. Nemamo odbor. Kada je reč o mojim ličnim planovima, svi moji planovi su... Kad ste posljednji put išli na more? Ali da sad zauzmemo da... 2019. godine sam bio kratko na moru, nekoliko dana. Pre toga, pa ne mogu da se setim. Eto, neko ide na more, neko radi u Beogradu. Da, neko ide. Pa dobro, ja nisam tip koji voli. Ne drži me mesto, što se kaže. Ja i tako i kad odem... Hoćete ići da vidite Zlatiborsku gondolu. Jako je lepo. Da, prvom prilikom. Čak sam planirao da kažem, sada ove zime odem, ali eto, nisam uspeo. Pitali su me... Ali znam da je jako lepo. Da, pitali su me ovi ženski svet, kažu, kada će gospodin Marković da se ženi? Ja mogu da odgovorim... Zvali su, videli su najavu. Ja mogu da odgovorim sa pitanjem kada ćete vi, Jadranka, da stanete na Ludi kamen. Dobro, jedne nedelje. Ja ću nedelju, a vi uzmite subotu, može? Pratim. Hvala vam puno što ste bili gost emisije Profil i samo eto za kraj, koga bi mogla još da intervjuišem, da bude eto ovde gost, da bude ovako zanimljiv? Moj predlog je nekog od mlađih poslanika ili poslanica Srpske napredne stranke, dakle, u ovom novom sazivu. Dakle, koga god da odaberete, verujte mi da nećete pogrešiti. Pozdravite vašu porodicu, hvala vam puno što ste bili gost emisije Profil. Hvala najlepše. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije Profil, vidimo se sledeće nedelje, ostajte dobro, doviđenja. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.